Dobar dan, vi gledate Stav Srbije, ja sam Dragan Bujošić, glavni urednik Politike. Pričat ćemo ovog dana o zločinu u Velikoj Ivanči. To je ona stvar o kojoj ste sasvim sigurno i vi najviše pričali ove nedelje, mnogo više nego o tome kako će naš državni trojac da reši problem Kosove ili o mitingu u Novom Sadu. 1000 je pitanja posle ovog zločina i mi na većinu sasvim sigurno nećemo odgovoriti zato što je onaj glavni akter preminuo, dakle nema Ljubiše Bogdanovića više među živima i nećemo znati šta se tog dana dogodilo sa njim, šta je bio uzrok na takvom zločinu, ubistvu 13 ljudi. Za vas koji nas gledate je pitanje da li je sramota ići kod psihijatra. Ako mislite da jeste, pošaljite poruku broj 1 na 5557, ako mislite da nije, pošaljite broj 2 na 5557. O zločinu u Velikoj Ivanči razgovaramo sa Leposavom Bebom Kron. Dobar dan, direktorka Instituta za kriminologiju i sociologiju. Dobar dan. Tu je i Milan Miniš, direktor Pančevačke bolnice. Dobar dan, dobrodošli. I Vesna Stanojević, direktorka Sigurni kuće Srbije, da tako skratimo to. Beograda, da, dobar dan. Dobar dan. Vesna, ajde da krenemo od vas. Užasno je mnogo priča o ovome, svi na svakom ćošku pričaju o tome. Mediji su tome posvetili užasno mnogo prostora, neuporedivo više nego svim ovim važnim političkim i ostalim ekonomskim stvarima. Šta je razlog tome? Zašto mi toliko pričamo o tome i zašto toliko pišemo i govorimo o tome? Mislim da je ovaj slučaj Velikoj Ivanči onako sve nas zajedno kao naciju prilično iznenadio. I naravno vi ste pomenuli da taj čovjek nije živ, a da je živ, ja lično mislim da ni on ne bi umeo da objasni šta se njemu desilo tog jutra. Prosto mislim da bi i on verovatno rekao ne znam šta mi je bilo, jer jednostavno to su neke stvari koje se vrlo teško objašnjavaju. Ja naravno slušajući psihijatre i psihologe, niko tu nije mogao da kaže nešto konkretno. U principu svi mi nagađamo. Ja sam naravno kad sam ovo čula kao i svi ostali bila zgranuta, nisam mogla da verujem da se u ovoj zemlji Srbiji, jer imali smo slične situacije, čujemo da se u svetu dešavaju ubistva, masovno ubistva i tako dalje, ali ovde, makar do sada, nije bilo takvih situacija. Međutim, kada je taj slučaj povezan sa porodičnim nasiljem i onim što je takođe u štampi bilo, naravno pod pretpostavkom da je to istina, da je taj čovjek tukao svoju ženu mokrim konopcem, lancem za pse i slično. Da li to u stvari ne znamo? Ne znam, kažem, to je pretpostavka. Sad vidjet ćemo da li je to istina. Onda naravno to otvara potpuno jedan drugi problem. Njegova žena još uvek, koliko vidim, ne daje neke konkretne izjave i ja i ne očekujem da će... Da, policija nju nije saslušala do sada. Nije. Ona je otprilike rekla da je on bio preke naravi. Šta to uopšte znači preka narav? I to da li je on čovjek nju samo što bi rekli u Srbiji samo šamarao ili žena obično kad ih pitate da li trpe nasilje, one kažu ne, samo me šamara. Prema tome to se u Srbiji još uvijek ne smatra batinom. Tako da je pitanje da li će i ona reći nešto konkretno ili će to čuvati kao svoju porodičnu tajnu, što se uglavnom i radi na ovim našim prostorima. Nažalost, ovdje se o tome malo govori, žene smatraju da je to njihova sramota, a ne sramota onoga ko nasilje čini. Prema tome, da li su se tom čoveku prosto sklopile razne okolnosti koje su bile u tom momentu kod njega prisutne, ne mislim ja samo ono što je meni, ja opet govorim o onome što sam čitala u štampi. Ako je on ujutru prvo otišao pa nahranio stoku, pa posle toga uzeo pištolj, pa krenuo da ubije svoje komšije, onda znate, pitanje je da li taj čovjek nije znao šta radi. Očigledno je znao šta radi. Bebo, u celoj ovoj priči postoji nešto što je, ajde kažemo, meni bilo jako, jako čudno, a to je ono što je rekao sveštenik iz Velike Ivanče. Sveštenik iz Velike Ivanče je rekao da je sve ovo u stvari kazna, zato što su pre 400 godina ljudi iz tog sela ubili 5 monaha koji su valjda tu došli, ne znam nija kako, i da bi taj greh mogli da iskupe jedino tako da podignu manastir. Pa šta da vam kažem, to sad nema neke direktne veze sa ovim slučajem, to je ipak magijsko mišljenje. Tako da nešto ne bih to komentarisala, mislim to o vračarama, prokletstvu, šta je kad bilo za vreme seobe Srba, etc.
Ono što bih ja rekla pre svega o ovom zločinu, to je da sa stanovišta etike moje profesije nije moralno ispravno govoriti o motivima zločina u situaciji kad nismo bili u prilici da, pretpostavljam će se kolega Milić složiti sa tim, kada nismo bili u situaciji da obavimo psihodijagnostički intervju, i to dugačak razgovor, da damo standardnu bateriju psiholoških instrumenta i uopšte njega više nema takođe. I on je 14. žrtva zločina i on je mrtav. Mislim, znate šta, tako da njega ne možemo više ništa da pitamo. A i pitanje je posle svetske istraživanja kažu da posle masovnih ubistava kojima sledi samoubistvo, a to je čest slučaj, da je tu negde psihodinamika ubistvo, samoubistvo slična. To je neka psihološka klackalica. Kompletan nivo raspoložive agresije koju neko ima u datom momentu može se prazniti u dva geštalta, u dva oblika. Kao ubistvo i kao samoubistvo. Ovde vidimo da je, ali ne znamo šta se desi ljudskom razumu kad ga nadvlada bes, panika, strah, akumulirana anksioznost, tenzija i kada homo sapiens, dakle razuman, postaje homo demens, apsolutno lud. A da li su za vas medije, malo ćemo još da stržimo tim medijima, u ovoj situaciji bili razumni ili nisu bili razumni? Ako recimo imate sliku Ljubiše Bogdanovića i iznad njegove glave stoji gori u paklu, a ispod glave stoji da je umro monstrum, ako mi obeležavamo njegovu ženu kao ženu masovnog ubice, njegove ćerke kao ćerke masovnog ubice, je li to dobro, da kažemo, za zdravlje nacije? Uopšte nije dobro za zdravlje nacije. Mislim, bilo koja vrsta etiketiranja nije dobra za mentalno zdravlje nacije. Ni ovakvi događaji nisu dobri za mentalno zdravlje nacije. A ponašanje štampe je, kako da vam kažem, prilično skandalozno. Mislim, ta težnja za senzacionalizmom po svaku cenu i da se prvog dana pita što veći broj ljudi kad su svi zbunjeni i kad naprosto imali smo jedan, da kažem, slobodan razmah gluposti. Mislim, prve izjave su bile i više nego strašne. Sve ih je zanimalo, a nikakve odgovore nismo dobili. U tom smislu svaka čast što ste vi sačekali, dobro, pala i nedelja, da se malo akumuliraju neka fakta u pogledu ovog zločina, tako da možemo da imamo neku ideju šta se tu u stvari zbilo. Doktore Miliću, da li je sve ovo, ajde da kažem, na neki način moglo da bude, recimo, izbegnuto da je Bogdanović imao sa kim da podeli tu neku muku koju je definitivno imao? Dakle, da je imao sa kim u tom zaseoku, u toj kući da razgovara ili da je, recimo, otišao kod psihijatra? Pa ja mislim, slažem se sa Bebom da nemamo dovoljno podataka, on je odneo svoju tajnu u grob. Međutim, postoje neke indicije po meni da je tu reč o jednom ozbiljnom duševnom poremećaju, jednom sumanutom sistemu u kojem je on bio u tom trenutku i da je to iz tog čina i učinjeno. Dakle, postoji osnova da razmišljamo da je to moglo biti prepoznato ako on je uopšte imao uvid u svoje stanje, jer to je jedna od osnova u psihijatriji. Vrlo često u tim stanjima čovjek uopšte ne zna da sa njim nešto nije u redu. U početku da, ali se posle gubi ta nit. Dakle, da je išao, da je tražio pomoć, verujem da bi bilo osnova za razmišljanje da do ovoga ne bi nikad došlo. Naravno, kažem, uslov je da on prepozna i da ima dobru volju. I društvo kao tako treba da obezbedi dostupnost takve pomoći. Tu je malo manjkavo u provinciji, mi imamo dovoljno psihijatara, ali su malo neravnomerno raspoređeni. Uglavnom u većim centrima su grupisani, provincija, boga mi, mora da se putuje i 50 i 100 km da bi se došlo do te vrste pomoći i to može biti onako, da kažem,
društveni malo problem. Vesna, kada je reč o ovom porodičnom nasilju kojim se vi najviše bavite, u stvari, očigledno da je jedan od ključnih razloga zašto se ono dešava to što nema tog razumevanja i tolerancije među ljudima koji su u tom braku. Ajde, kažemo, nema tih toplih ljudskih reči, te neke saosećanja. Naravno, ja bih samo da pre nego što odgovorim na pitanje rekla da je u Srbiji od nove godine do sada u porodičnim svađama stradalo 19 ljudi. Prema tome, to je jedan alarmantan broj. U Norveškoj za 10 godina 11. Naravno, evo u Srbiji... I norveške žene su pisale Ujedinjenim nacijama, žale se, tražili su pomoć, jer norveška država ne radi dovoljno na sprečavanju tog nasilja, iako je za 10 godina 11 žena ubijena. E pa evo sad znači... Kod nas je 19 za 3 meseca. Za 3 meseca, 19. Prema tome, to je bilo nekoliko ubistava koje faktički nisu ni pomenute, jer su pali u senku ovog ubistva u Velikoj Ivanči, ubistvo jedno u Zrenjaninu, jedno u Vranju. Prema tome, svakodnevno se skoro u Srbiji dešavaju porodična ubistva, odnosno ubistva koje proističu iz tih porodičnih svađa. Da li postoji tolerancija i neki odnosi? Mislim da sve manje postoji neka, kako bih rekla, korelacija među bračni i drugovi. Ne moraju biti bračni, možda to budu i vanbračni. Često su to i partneri koji su neki vezama i tako dalje i tako dalje. Ne postoji neko razumevanje među njima. Prosto ono što dovodi upravo do tih takvih porodičnih odnosa je netolerancija, nerazumevanje i naravno sve ono što prati materijalni loši uslovi, znači što prati inače život svih nas na neki način. Prema tome, onda gde nema posla, onda gde nema para, onda gde nema možda više ni ljubavi, gde nema tolerancije, najlakše je da dođe do svađe. Svaka svađa je neka vrsta okidača za nešto gore. Znači, iz svađe počinje tuča, iz tuče može, nažalost, da dođe i do ubistva, samoubistva, što vrlo često imamo u tim porodičnim odnosima. Prema tome, ja naravno dugo o tome govorim, a mislim da se moji sagovornici slažu, da je ovo jedan problem koji zavređuje mnogo veću pažnju nego što mu mi u Srbiji dajemo. Znači, apsolutno da. Da. Apsolutno. Slažeš sa mnom. Znači, mi nismo prosto država koja je ovo tema. Ovo je bila tema Velika Ivanča jer je nešto što je ekstremno, nešto što je strašno i nekoliko dana, evo već danas i sutra će to polako da se, o tome će prestati da se piše, a nažalost ostaju porodice, ostaju svi ostali koji su iz cele te priče. Da li ste primetili izjavu jednog jedinog političara u ovom slučaju? Ne, nisam i ja sam zaprepašćena. A što, recimo? Ja sam zaprepašćena. Pazite, Obama je na jednom slučaju masakra, od masovnog ubistva, napravio kampanju protiv nošenja oružja. Ja mislim da država mora da reaguje i ja i dalje očekujem, možda sam naivni slikar, ali očekujem državnu reakciju, pre svega po pitanju nošenja oružja. Pitam vas šta će tom čoveku oružje? On ga je dobio 80-ih. Zašto uopšte bilo koja osoba ima potrebu da nosi oružje, a da nije pripadnik vojske ili policije? I zašto u ovoj zemlji ne postoji pravna regulativa racionalna, ko može, a ko ne može da dobije oružje i zašto se oružje daje, mislim, na nekom vrstu trajnog korišćenja. Mislim, zašto se to, recimo, povremeno osobe koje nisu pripadnici vojske i policije, a iz nekih razloga se proceni da im treba oružje, zašto, recimo, kao kod dobijaju vozačke dozvole, pa da mora da se ide na neku vrstu testiranja. Ne možete svakom. Mislim, mnogi tuče bi se završile, se slažete, razbijenim nosevima da nije bilo oružja pri ruci. Ja verujem da je ovaj čovek bio u nekom, kao što ste vi rekli, potpuno sumanutom stanju i da je ostao živ, ne verujem da bismo bilo šta mogli da dobijemo od njega. Ovo nije prvi slučaj masovnog ubistva u Srbiji. Ja sam videla, radeći na svom doktorskom projektu, doći ćemo malo kasnije te slučaje ubistva, a sad, pošto ste prozvali, evo sami ste prozvali ovu priču o oružju, mi imamo jedan kratki prilog o tome, pa ajte to da pogledamo. Za izdavanje je bilo potrebno lekarsko uverenje, lična karta i potvrda da niste osuđivani. Od trenutka kada dobijete dozvolu za nošenje oružja do zločina, mnogo toga može da se promeni.
MUP je već uradio nacrt zakona, ali mora da ga odobri i pomenuto Ministarstvo zdravlja. Novina za preko 1.100.000 vlasnika oružja jeste da će na preglede odlaziti na svake 3 godine. Očekujemo od Ministarstva zdravlja da nam da preciznija uputstva, odnosno predlog u kom to intervalu bismo mi vršili, znači eventualno, odnosno ne mi, nego tražili da lice nam dostave uverenje. Bivši koministar policije ne veruje da bi promjena zakona rešila problem. On je mogao da ih prebije bezbol palicama, mogu je da im zapali kuće, pa šta ćete sad da sprečite nošenje upaljača? Dakle, to nije rešenje. Rešenje je u stvari da određene državne službe rade neki svoj posao nešto malo pedantnije. Važeći zakon je jedan od najrigoroznijih u svetu. Stručnjaci ističu da je bitna primjena i da bi bilo kakva prijava nasilnika automatski značila i oduzimanje oružja. Kako vama izgleda ovo što kaže Božo Prerović, pa mogao je da nosi upaljač i da upali te kuće bezbol palicom, da ih ubije. Ako se sećamo, za Novu godinu beše, ona je izbo 7 ljudi, otprilike nožem. Dakle, možete naneti te povrede i bez pištolja, i to smrtonosno. Može, naravno, ali znamo da je pištolj mnogo ubojitiji, precizniji, smrtonosniji na kraju krajeva. Sigurniji, da. Jer ovaj čovjek jeste bio determinisan da ostvari svoju nameru, opet kažem, u svom tom sistemu. Tako da ta priča, znate, svakako se smanjuje mogućnost, poznato je iz teorija o agresivnosti, da u nekom činu agresije oružje koje je vidljivo, dostupno pri ruci, povećava šansu od agresivnog čina. Upotrebiti ga, da. Da. Tako da u principu... A u kom vremenskom razmaku po vama, pošto se vas dvoje slučajnice, to bi trebalo, recimo onda, ako već date ljudima oružje, pošto je to kao nekakva tradicija, ne znam ni ja šta je, treba se puca tad i tad, ovi ljudi iz ovog zaseoka u Verinkoj Ivanči kažu, on čak nije pucao ni kad je trebalo da se puca, kad mu se rodio sin, kad je udavao ćerke, kad je dobio unuka, ni tad nije pucao. Dakle, smatra se treba se puca, ali ajde, ako već zbog te tradicije imate to oružje, ako imate ne znam još zbog čega, na koliko vremena treba da se radi posmatranje tih ljudi koji imaju dozvolu za nošenje oružja? Pa iskreno da vam kažem, poremećaji ovakvog tipa mogu da nastanu u kratkom roku, mogu i dugo da se kuvaju, da tako to nazovemo. Pa da mi to ne vidi. Tako je. Znači, bilo kakav razmak duži od, ako ćemo da budemo apsolutni u tom smislu opažanja nekakvih promjena, on ne bi trebao biti duži od 2-3 nedelje. Dakle, to je neizvodljivo. Ako govorimo o razmeri... 2-3 nedelje. Tako je. Jer ovakav poremećaj može nastati... Ovdje su pričali o godinama. Da li 3 ili 5 ili 7 godina. Da. Naravno, oni govore u nekakvom razumnom roku za ljude za koje pretpostavljamo da su normalni u okviru te neke normalnosti, onoga što smatramo takvim, pa ne očekujemo da će ta neka promjena nastati tako brzo. Na kraju nije ni izvodljivo tehnički da taj broj ljudi pratite tako intenzivno. Znači, neka razmera 3 do 5 godina mislim da je u redu, iako, opet kažem, nisam siguran da će to napraviti neki kvalitativni pomak. Možda svest više tog ko posjeduje oružje da treba da ima taj pregled, da ga čeka ta neka vrsta kontrole, da njegovo okruženje zna da on tako treba da ide na tu kontrolu, može da poveća neku pozornost, samosvest, odgovornost u tom smislu. Inače, znate da ćete vi u 5 godina dođe vam čovek i ispriča vam neku priču, pa čak i da uradite bateriju testova, ali svaki put da se radi psihološko testiranje, malo za 2 dana to može da potraje ili dan. Znači, to je malo naporno i moguće da se provuku greške. Više je po meni akcenat na toj odgovornosti, na toj samosvesti. Da, ali kako samosvest kod psihotičnih? Ne, ja govorim o jednom odnosu prema tom pregledu. Znači, to je nešto što vas čeka, vi to imate u glavi, imate prosto odnos prema svom mentalnom zdravlju. To da. A šta ćemo s odnosom prema tradiciji, što kaže Dragan? I tradicija je svakog dana nova. Ergo, menjajmo malo tradiciju.
Zašto svako mora da bude naoružan? Izvinite, u Srbiji imamo 1.100.000... 1.140.000. Egzaktno tako. Prijavljenog. Jeste. A šta? Neprijavljenog? A dakle, samo da uzem... Ajde računamo najmanje. Ajde računamo samo ovo prijavljeno. 6 miliona stanovnika u Srbiji. Svaka porodica prosečno 3-4. Znači svaka druga kuća ima oružje. Aman. Da li je to normalno? Dakle, ja očekujem državnu reakciju odnosno na ovaj slučaj. I da li je potrebno, ne samo normalno, nego da li je potrebno da porodici... Šta će nekomu... Eto, to je suština, ako nisam pripadnik vojske i policije, šta će mi oružje? Od čega se ja branim? Vaš prethodnik na ovom mestu direktora je rekao... Mi smo ovdje svi direktori. Ne, vaš prethodnik je rekao da kaže u mom selu su ljudima... U mom selu i Loviku. Da su pokrali ljudima 3 ili 4 kazana za pečenje rakije. A čiča peče. I onda su ljudi rešili da kupe pištolje. Da. Fantastički bi si stvarno. Da. Eto, to je bio razlog. To je on izneo u jednoj emisiji oko na RTS-u, recimo, kao podatak. Eto. Ili, ne znam, žive u nekim brdima pa se boje divljih životinja. Pa ne, ali stvarno čega se boje? Nelogično. Mislim, brane kazan pištoljem, mislim, brane rakiju. A onda se... Mislim, to je preterano agresivno, preterano, mislim, malo je sumano. To je preterano upotrebe sila zbog čega je Srbija prošla kako je prošla u svim ovim ratovima. Višak paranoje, višak agresije, mislim, šta će mi, od čega se branim, šta će mi pištolj? Ok, idemo na reklame i vraćamo se razgovoru o zločinu u Verinkoj Ivanči. Od petka do nedelje, svinjski but kilogram, 399,99. Maxi. Da li si spreman za Airwaves udar? Sa prvim talasom osjetit ćeš šta možeš. Airwaves, udahni duboko i kreni dalje. Novo protiv znojenja uzrokovanog stresom Nivea Men Stress Protect dezodorans. Dodatna zaštita čak i u stresnim situacijama. Štiti od znojenja uzrokovanog stresom i neprijatnih mirisa. Novi Nivea Men Stress Protect. Sve počinje sa tobom. Kinder Bueno. Prepusti se iskušenju. Sada hladna voda pere podjednako efikasno kao i topla. Izgleda da mama nije baš uvek u pravu. Perite hladnom vodom. Uštedite energiju. Eko Bubble veš mašine dostupne su u prodajnim objektima Tehnomanije. Samsung. Pravo je čudo kako funkcioniše vaše telo, koje proizvede 25 miliona ćelija u samo jednoj sekundi. Pravo čudo je da svakog dana udahnete čak 23.000 puta, a da trepnete preko 15.000. Zamislite da možete da vidite preko 10 miliona različitih nijansi, a da vaše srce otkuca čak 100.000 puta svaki dan. Svi smo različiti, a u svakom se krije isto čudo. Zato se mi u Hemofarmu brinemo da bude dobro svaki dan. Svako dobro. Hemofarm. Bolesti srca i krvnih sudova su najčešće bolesti u Srbiji. Znate li da magnezijum ima vrlo važnu ulogu u prevenciji? Deluje blagotvorno na srce, stabilizuje srčanu aktivnost i krvni pritisak i ublažava reakcije organizma na posledice stresa i umora. 1 litar MG Mivele zadovoljava dnevne potrebe organizma za magnezijumom. Voda zdravog srca. MG Mivela. Mali znak pažnje govori o velikim stvarima i donosi beskrajnu radost. Samo zato što znamo da neko misli na nas. Ipak, često nam se čini da dajem više nego što dobijem.
a ne tražim puno. Samo neku sitnicu kao znak pažnje. Inteza Frendi će vam uzvratiti poklonom za svako plaćanje banka Inteza karticama u svim Idea prodavnicama. Po Frendi poklonu kartica se poznaje. Banka Inteza. Novo iz Vilede, čudesna sprava, sasvim novi Dastino, za brzo i lako brisanje prašine. Elektrostatička metlica hvata prašinu. Dastino, jedinstvena multiplex metlica, se prilagođava i nedostupnim površinama. Novi Dastino, kupi prašinu. Lako. Efikasno. Na svim mestima, u svakom trenutku. Novi Dastino iz Vilede. Kada dođete u srednje godine mogu se pojaviti određeni problemi. Mom autu je potrebno održavanje, a meni Prostamol Uno. Problemi sa mokrenjem. Prostamol Uno. Efikasno dvostruko dejstvo. Lek koji usporava dalji rast prostate i normalizuje mokrenje. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavitujte se sa lekarom ili farmaceutom. Društvo, moram da krenem, sutra mi je važan dan. Znate šta? Ostajem. Ne skraćujte izlaske tokom radne nedelje. Novi losion sa taurinom trenutno osvežava kožu lica. Nivea For Men Skin Energy, losion za posle brijanja. Brend broj 1 u svetu za negu kože muškaraca. Sveža žrtva. Zapala, imaš li opis osumnjičenog? Naravno, inspektore, beo ćelav bez nogu. Nije mogu daleko da odmakne. Tik-tak, svežina u 2 reči. Opusti se i uživaj. Nedeljac si nešto. Mančmelov, slatko, a lako. Opusti se. Ceo svoj život častim. Za prvi posao, za prvi otkaz, za drugi posao, za moj rođendan, za njegov rođendan i za njen rođendan. Konačno vreme je da i mene neko časti. VIP te časti! Pređi u VIP, postani postpaid korisnik i izaberi ili duplo više sadržaja ili uređaj za $1 iz najveće selekcije. VIP, druga priča. Još jedno venčanje, ali ovo je posebno. Svi mi govore da treba da se skrasim. I hoću. Jednog dana. Ali ne danas. Schweppes za iskusne. Od petka do nedelje, Merix 9 kg, 959,99. Maxi. Gledajte, Stav Srbije, pričamo o zločinu u Velikoj Ivanči i sad ćemo pogledati jedan prilog o 3 masovno ubistvo u Srbiji. Pretpostavljam da je većina vas zaboravila na njih. Jednostavno zaboravio čak i oni ljudi čiji opisom posla se time bave. Znam da smo u redakciji Politike, recimo, kad smo se pitali koji su to bili zločini, ajde da ih pobrojimo, nismo baš znali da ih pobrojimo, čak i oni ljudi koji se bave tim crnim hronikama. Pogledajte ovaj prilog. Od 2000. godine do danas u Srbiji se dogodilo nekoliko masovnih ubistava. Boban Mitić iz sela Krševica kod Vranja ubio je suprugu, njenog sina, kćerku i taštu. Preživela je samo tada 4-godišnja devojčica Kristina Ristić. Mitić je osuđen na 40 godina zatvora. Nekoliko godina pre toga 7 ljudi ubio je Dragan Čedić iz Leskovca. Pošto je automatskom puškom pokosio suprugu i njene rođake i prijatelje, pobegao je sa mesta zločina, ali su ga pronašli nekoliko meseci kasnije i utvrđeno je da se ubio. Ipak najveće masovno ubistvo do danas dogodilo se 27. jula 2007. godine, kada je do tada mirni i povučeni Nikola Radosavljević iz sela Jabukovac u istočnoj Srbiji bez ikakvog povoda usmrtio 9 najbližih komšija. Među njima i dečaka od 15 godina. Radosavljević je posle zločina pobegao i pokušao da se ubije, ali se samo lakše ranio. Te iste noći uhapšen je na seoskom groblju. Ispostavilo se da je Radosavljević bio psihički bolesna osoba i da se na mentalne probleme žalio svojoj porodici, komšijama i seoskom svešteniku, ali ga niko nije shvatio ozbiljno.
Na suđenju Nikola Radosavljević je proglašen neuračunljivim i izrečena mu je mera obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u specijalizovanoj bolničkoj ustanovi, gde će verovatno ostati do kraja života. Ana Vojvodić, Prva televizija. Vesna, u ova 3 slučaja nasilnih ubistva koji su prethodili, 2 su prva 2 su teške porodične svađe. Su vaš slučaj, što bi se reklo. Jeste. Vaš predmet interesovanja. Jeste, i Čedić i Mitić, s obzirom da znam celu priču jednog i drugog i znam kako je do toga došlo. Naravno, to je bilo vreme kada smo i mi, radeći sa žrtvama nasilja, u mnogo situacija kad recimo žena dođe i kaže preti mi da će da me ubije, a ja sam imala običaj da kažem kao i većina od nas koji smo radili sa žrtvama, ma neće da vas ubije, nije to baš tako. Međutim, posle tih slučajeva više nikad nisam rekla neće da vas ubije, jer naravno uvek polazite od pretpostavke da stvarno može da ubije, jer pokazalo se, pogotovo kod ovog Čedića koji je ubio maltene čitavu familiju, ženu, njene 2 sestre i ne znam već koga sve. A to je iz automatske puške, to je ono rafalna paljiva. Tako da su to stvarno onako teške porodične svađe koje nažalost i danas kad napravimo neku retrospektivu ili kad pogledam samo ove slučajeve koje su se desili ove godine, uglavnom je to ili ljubomora, uglavnom patološka ljubomora koja najčešće dovodi do tih ubistava i samoubistava, gde negde nasilnik ne može da prihvati činjenicu da žrtva neće više s njim da živi, da ga više ne voli, da neće da ostane sa njim u nekoj zajednici i tu dolazi do tih ubistava. Prema tome mislim da je i to nešto na što moramo jako da obratimo pažnju. Ja se stvarno ponekad pitam gde su nama zdravstvene ustanove u celoj priče. Evo pogledajte, sve ovo što mi sada radimo, mi nekako radimo i pričamo, ali se tu mnogo ne pominje da li su se ti ljudi obraćali nekada lekarima. U ovom slučaju imamo Jabukovac, dakle ovaj čovjek koji se sad nalazi, on se obraćao se zdravstvenim institucijama, išao je kod sveštenika, obraćao se komšijama i svojim bližnjima i svi su rekli da nema veze. Da, pa mi smo inače skloni tome, da kažemo, nema veze, a opet da se vratim na lekare, beba me ispravlja, naravno ne mislim ja da oni imaju svest, ali prosto u nekoj situaciji kada možda i dođu u situaciju da hoće nekome da se obrate, njih iz zdravstvenih ustanova vraćaju. Doktor Milić to zna dobro, a ja znam isto dobro, jer sam u situaciji da žene koje imaju problem sa nasilnikom, ako pozovu policiju i hitnu pomoć, znači da ih smeste u neku zdravstvenu ustanovu, oni ih odvezu, na primjer, u neku od psihijatrijskih ustanova, posle sat vremena su oni otpušteni i vraćeni ponovo u porodicu. Ovi muževi nasilnici. Naravno, muževi nasilnici, o njima govorim, ako nisam bilo dovoljno jasno. Znači, vratimo ih ponovo u porodicu gde oni nastavljaju da čine ne uvek samo krivična dela, ali najčešće krivična dela je nasilje u porodici, krivično delo. Prema tome, šta tu može? Da, ali šta može da se uradi da se ti ljudi zadrže određeno vreme ili da se jednostavno sprovede neko lečenje, da se neka terapija njima da se kontroliše primanje te terapije. Radio na tome. Evo sad, zato najviše gledam u njega. Pa, znate kako, vrlo je verovatno kolege kad procenjuju i naravno ja dok sam radio, ja dugo sam radio u Lazi Lazarević, tamo su stalno stizali kao što i danas stižu najhitniji slučajevi i urgentna stanja u psihijatriji. Vi imate situaciju gdje čovjek ne pokazuje psihotičnu fenomenologiju, njegovo ponašanje. Znači, psihotično znači da nije van okvira realnosti. Njegovo ponašanje jeste izišlo iz tog okvira, međutim, to se sankcioniše policijski. Naime, postoje granična stanja. Pitanje je dokle njegovo ponašanje spada u okvir normalnog, a kada prelazi granicu, kada on gubi kontrolu nad svojim postupcima, a nije psihotičan. Pazite, nije čovjek van realnosti, nego prosto teško vlada sobom. To su stanja gdje vi imate vrlo veliki problem da to dobro procenite na kraju. Vi imate novi zakon o zaštiti mentalnog zdravlja koji predviđa ozbiljne sankcije za tako nešto. Mi smo imali tužbe, ja dok sam bio u Kovinu, direktor ili ovde dok sam radio u Lazi manje, ali ove godine koje dolaze, doktori malo imaju i strah da će nekoga staviti u bolnicu ko nije za bolnicu jer nije izišao iz tog okvira i onda dolaze tužbe.
Tako je, tužbe pacijenta, mi smo imali takve slučajeve gde zadržite alkoholičara koji je bio agresivan i bude tu 10 dana, on vas posle tuži, jer on faktički... I što se onda dešava sa tuženim doktorom? Koja je onda kazna za njega? Pa obično su odštete traže u novčanom iznosu za takve situacije, osim ako se ne proceni da je negde etika prekršena, ali to su uglavnom greške koje ne dolaze do tog nivoa. To je, mislim, do tog nivoa nije to etički problem, problem je stručni. I to ta granična stanja, dakle, koordinacija policije i psihijatrijske službe je vrlo složena. Policija takođe nema osnov, tako oni kažu, da zadržava nekog. Na kraju on se primiri. On kad dođe kod nas u bolnicu, on je kao bubica, narodski rečeno. I čak i ozbiljni pacijenti koji imaju ozbiljne duševne poremećaje mogu da prevare doktora, ako nemate podatke sa strane. Znači, oni se ufine, pričaju vam lepo, potpuno su tu, znaju šta se događa, izvinjavaju se, neće nikad više. Znači, teško je tu odreagovati kako se to očekuje. Ja ću samo još jedan kratak podatak. Do 60. godina vi ste imali mnogo manje duševno poremećenih u učestvovanju u tim ubistvima, jer su do tada bili mahom u institucijama. Od 60. godina prošlog veka kreće deinstitucionalizacija i onda imate češću pojavu njih među tim akterima tih ubistava. Znači, to je mač sa dve oštrice. Ja, izvinjavam se, ko je onda nadležan? Znači, između vas kao psihijatrijske ustanove i policije, pa reći ću vam, sve što ne spada... Što se dešava sa nekim koji je potencijalni nasilnik i koji može da napravi krivično delo? Znači, pušten je iz zdravstvene ustanove zato što se tamo prepodobio i ispričao nekakvu priču, policija nema nikakvih elemenata, ni da ga privede, ni da ga uhapsi. I šta se? Ono staje na ulici i porodici. Evo da Beba odgovori. Komplikovanija je stvar, a doktor Milić je na deo odgovora dao u pauzi dok su išle reklame, dok smo interno razgovarali o nemogućnosti predikcije takvih stvari. Ja zaista potpisujem to što je doktor Milić, koji ima ogromno iskustvo u tim stvarima, rekao, jer moje iskustvo koje je mnogo manje, ali sam ja ipak radeći na svom doktorskom projektu videla 148 ubica, dakle sve ubice koje su u to vreme bile pravomoćno osuđene za to krivično delo i koje su bile dovoljno obrazovane da su mogle da popune komplikovane psihološke testove koje sam ja dala i da uopšte razgovaraju. Bilo ih je samo, mislim, da li vi uopšte znate za podatak da je zatvorska populacija obrazovanija od opšte populacije? To je ovo je bilo ampasan, ali hoću da kažem, važi i za ubice. Važi i za ubice. I hoću da vam kažem sledeću stvar. A koliko njih onda nije uspelo da popuni? Da takve, pa 30.000 ali niko nije odbio da učestvuje. To je njima bio događaj života kad sam ja došla. Kao svi su hteli. Jer to, što se mene tiče, njih su doveli, ali ja sam dozvolila, mislim, ja sam im rekla ukoliko ne žele da učestvuju u istraživanju, da ne moraju. I oni su svi ostali. Ali ovo sam htjela da kažem. Ne možete da predvidite. Vraćamo se na zatvorsku bolnicu i slučaj koji smo malo pre imali prilike da vidimo i kako izgleda zatvorska bolnica. Dakle, tamo odlaze između ostalog i one ubice koje nisu otišle u zatvor, nego im je izrečena, je li tako, mera bezbednosti, obaveznog čuvanja i lečenja u psihijatrijskoj ustanovi zatvornog tipa. Jednog masovnog ubicu, kog sam ja imala prilike tamo, imala sam u zatvorskoj bolnici prilike 3 masovne ubice da vidim, da se njima obavim psihodijagnostički intervju u trajanju od više dana i da im dam psihodijagnostičke instrumente za procenu i da razgovaram sa njihovim psihijatrima. Vidim da tu zločin jednostavno nije bilo moguće predvidjeti. Evo jednog primjera. Tamo sam srela masovnog ubicu, ja se izvinjavam sada gledalcima zbog iznošenja bizarnih detalja. Ovaj zločin u Ivanči je bio strašan, ali to ubistvo nije bilo bizarno. Ono je bilo, kako da vam kažem, proliveno je najmanje moguće krvi. Postoje stravično morbidne i stravično bizarne ubistva. Recimo, ovaj ubica koga sam malo precitirala, on je ubio majku, 2 komšinice,
komšinicino dete na krajnje bizaran način, mislim, to dete je spaljeno u Rerni i tako. On je završio u zatvorskoj bolnici i posle nekoliko godina komisija veštaka, verovatno znate taj slučaj, komisija veštaka konstatuje da je on zalečen u dobroj remisiji, da kažem, ali da još uvek nije za puštanje. Međutim, u okviru procesa resocijalizacije oni su mu dali neki posao da radi, kao da bi se lepše kasnije snašao na slobodi. Dali su mu da pomaže zubarki i to tako što je dodavao instrumente. I jednog dana je zubarku tako lišio života i posle toga sebe. Dakle, i postoje takvi slučajevi. Dakle, ako komisija veštaka koji su insajderi, vide ga svakog dana. Psihijatri koji su ga lečili svakog dana mu davali lekove, nisu mogli da bi... On je delovao stvarno smireno u dobroj remisiji, da nikakve agresije u njemu nema. Međutim, došlo do toga. To se u literaturi zove katatimični homocid, ničim provocirano ubistvo, kao ničim izazvane sankcije. Tako da, zaista, ako je on bio pod stalnim monitoringom tima eksperata koji je odlučio da mu da opet oružje u ruke, mislim, shvatate, on je pomagao zubarki, mislim, nikod nije želao i on je, eto, tako da, on je negde njegov život, ali kada analiziram, pošto sam ga ja intervjuisala, kada analiziram njegov život i vidim da mi negde liči na život ovog našeg ubice i samoubice iz Ivča. To je isto rijed mentalnih problema u porodici, broken home varijanta, sadizam prema životinjama, zlostavljanje u ranom formativnom periodu, jer ubica iz Ivanče i samoubica je imao nekog sadističkog dedu koji ga je terao nešto da ustaje u 4 ujutru, pa da prvo malo oposli seoske poslove, pa onda da... Tako da imamo istorijec... A da li je onda, doktore Milić, da li je onda neko iz tih zdravstvenih institucija socijalnih mogao da reaguje, recimo u ovom slučaju, ili da li je mogao da ima neku vrstu nadzora ili pažnje da usmeri, obzirom da, recimo, taj čovek, otac mu je izvršio samoubistvo, imao je te neke rođake koji su, jedan je umro u duševnoj bolnici, drugi se valjda sad nalazi u duševnoj bolnici. Očigledno da je imao suviše tih nekih situacija koje su se, izgleda, taložile, dakle, taj deda koji ga je, ajde kažemo, zlostavljao, otac samoubica, bio je učesnik u ratu, dakle, onaj posttraumatski sindrom za koji neki kažu da 30 godina kasnije može da se aktivira prostim otvaranjem boce šampanjca, da taj pucanj može da vas vrati u sve to. Sin koji se nije oženio, s kojim je on imao očigledno neke probleme, mislim, dakle, postoji, kako sad možemo da do jutra nabrajamo. Ali ne znamo šta je. Ali mislim, ne znamo šta je, naravno. Šta je deklanširajući faktor? Da li je neko mogao, da li uopšte postoji neko pravilo, neka praksa, ne znam, da neko posmatra te ljude koji su iz te vrste porodice, koji imaju tu vrstu neku problema, ili nema? Pa nema. Prevencija je ovde slaba. Da, ja mislim, pomenuli ste Norvešku, ja znam da je u Finskoj izuzetno precizno, dakle, minuciozno prate zbivanja što se tiče mentalnog zdravlja, imaju sjajnu statistiku, sjajnu tu zaštitu mentalnog zdravlja. Mislim da ni oni ne idu do tog nivoa. Bilo bi naravno dobro da se moglo, da je to prepoznato, on čak navodno nije imao ni zdravstveni karton. Čak i oni pacijenti koji imaju sve to, koji su imali prethodno nasilno ponašanje u istoriji, koji su teški duševni bolesnici, odlaskom van ustanove, oni nemaju tu vrstu kontrole. Sve je prepušteno porodici i najbližem okruženju. Ja se slažem da postoji inercija u odnosu sistema, znači društva prema takvim stvarima. Vi ne znate ko je nadležan. Tako je. Znači u tim situacijama, kako ste me pitali, ako dođe i proceni psihijatar u nadležnoj ustanovi,
elemente, dakle, da nema elementa za zadržavanje u bolnici, a postoji podatak o nasilju u porodici, policija bi trebala da ima osnov da ga zadrži dan, dva, koliko može po zakonu, da se stvarno situacija smiri. I naravno da povuče neku pouku taj. Doktore, to o čemu vi pričate je tercijarna prevencija, kad oni dođu do vas, to je tercijarna prevencija. Ali radi se da u ovoj zemlji ne postoji primarna prevencija. I moja preporuka bi glasila što više savjetovališta raznih. Vidite, u 60-ih Kennedyjevi, situaciju u Kaliforniji, recimo, u Americi. Kennedyjevi su imali mentalno obolelu sestru i u tom smislu su bili senzibilizirani, imali su pojačanu svest o važnosti tog problema i izdvojili su dali su ogromnu količinu para najuglednijim psihijatrima, vi znate to naravno, najuglednijim psiholozima i psihijatrima Amerike da vide šta se može uraditi na prevenciji. Tada čuveno ime Sheldona Korčina, čuvenog profesora sa Berkleya, koga sam imala prilike da sretnem na delu svojih doktorskih studija, ali to nije važno. Mislim, od njega sam naučila da zaista nema ničega bez dobre prevencije. On je napisao i čuvenu knjigu o tome, ali šta se desilo u Americi? Njegov utjecaj je bio takav da su 60-ih, zato što su Kennedy dali pare, u Americi je niklo, ja ne znam koliko centara za prevenciju, za primarnu prevenciju, za edukaciju naroda. Dakle, narod sam prepoznaje faktore rizika, to su brošure, to su, ne znam, za svaki nivo se pravi nekakva različita edukacija edukatora. Savjetovališta i u roku od 10 godina. To je otprilike neki period za sve što se uvede novo, u globalnom planu 10 godina neki period kada možete da očekujete i recepciju i rezultate. I rezultati su bili fantastični, zaista. Tako da to su bile 60. a mi to još uvek nemamo. Dakle, ja stalno pričam o ovakvim situacijama što više savjetovališta raznih. I u tom smislu to što radi Vesna, ja zaista moram da pohvalim da je sreće da postoji više ljudi koji se bore za tako nešto i da je sreće da postoji državna reakcija i da neko da pare da se ta savjetovališta naprave. Za edukaciju. Rekli ste malo pre sve ovo vezano za Bogdanovića. Da se Bogdanović obratio recimo nekoj psihijatrijskoj ustanovi sa čitavom svojom anamnezom, znači porodičnom, samoubistva, njegovih problema i svega. Ne mora da bude selo, da je otišao recimo u najbliži grad, primjer radi Kragujevca, ne znam šta. Da je otišao kod psihijatra i da je sve ovo ispričao i rekao imam problem. Da li bi ga oni ozbiljno shvatili? Da li bi ga zadržali? To je moje pitanje. Dajte konkretno nešto da pričamo. Ja poštujem sve što je u Americi, ali mi živimo u Srbiji. Ajde da vidimo šta ovdje možemo da uradimo da se ovaj problem... Ovo je isto pitanje koje ste malo prepostavili s ovim... Prevencija je na duži rok. Naravno, prevencija je jako bitna, ali prevencija je nešto što bebo mora da sačeka. U ovoj zemlji Srbiji to nije prioritet. Pa ne može da čeka. Znači, za 30, oni koji dođu za 30, za 10, 20 i 30 godina će biti u istim. Dakle, treba misliti o budućnosti nacije, jer ova nacija će postojati i kad nas ne bude bilo. Ali jedno pitanje se meni ovdje... mentalnom zdravlju naroda na duži rok. Šta sada uraditi? Mi smo u sadašnjem vremenu. Mi imamo problem jer se desilo jedno masovno ubistvo koje nije karakteristično za ovu zemlju. Šta možemo da uradimo? Kako nije karakteristično, bilo je više. Šta ćemo da uradimo, to ćemo posle svojih reklama koje sad moramo da pustimo. Od petka do nedelje, svinjski but kilogram, 399,99. Maxi. Uštedolog sam pravi, imam brojke u glavi, vodim ljude bliske gde su cene niske. Moja se metodologija zove uštedologija. Moj savjet vam zlata vredi, jer ja znam gde se dobro štedi. To je uštedologija. Novo Nivea Aqua Efekt dnevna krema. Svakom tipu kože prija hidratacija. Što je delovanje dublje, to je efekt bolji. Nova Nivea Aqua Efekt sa inovativnom Hydra IQ formulacijom.
savršen put do dubinski hidrirane kože. Moji roditelji. Golupčići, nešto smo vam doneli. Ujutro ti je možda potrebna pomoć ili nešto još bolje. Od sada imaš Next snažan trio sa pomoranđom, šargarepom i jabukom i A, C, E vitaminima koji su ti potrebni za ceo dan. Nešto si se promenio? Od jutra sam novi čovjek. Uz malu pomoć. Next ACE snažan trio čini jutro boljim. Još jedan običan dan. Muž i dalje radi. Ćerka opet frizura. Sin nesrećno zaljubljen. Ovo sam ja. Svi imamo male probleme, ali sve nestaje kad sednemo zajedno da ručamo. Uz poznat domaći ukus začina C. Začin C. Ukus doma. Opet ta dosadna urinarna infekcija. Urifar sadrži prirodne sastojke koji za 30 minuta ublažavaju upalu. Urifar, brzo i efikasno rešenje za urinarne infekcije. Sensilab, misli zdravo. Kao medicinska sestra pomažem ljudima da ostanu zdravi boreći se protiv bakterija. Kakvo iznenađenje kada sam vidjela sve te bakterije u mojim ustima. Moj zubar je preporučio Colgate Total. I bakterije su praktično nestale. Nijedna druga pasta ne pruža tako superiornu antibakterijsku zaštitu i štiti od ovih stomatoloških problema. Nenadmašna zaštita. To je sjajno, zato što je osmeh važan deo mog posla. Colgate Total, nenadmašna zaštita za zdrava usta. Colgate, robna marka broj 1 po preporuci svetskih stomatologa. Nešto zanimljivo se dešava, nešto stvarno posebno. Tata, kako iznenađenje? Ha, jesam ti rekao. Vidi kako deluje. Vidim, voli čokoladu. Naravno, ili Kinder čokolada za decu. Hej, hoću da vidim. Otvara iznenađenje, pogledaj. Wow, ovakvih iznenađenja još nije bilo, a? Pa naravno, sad su igračke nove i lepše, ima ih puno. Nove fantastične igračke u Kinder Surprise-u. Kinder Surprise, pun fantastičnih iznenađenja. Vidi kako deluje. Da li jedna pasta za zube može da zaštiti od navedenih stomatoloških problema? Potvrđeno. Colgate Total. Nenadmašna kompletna zaštita. Novi Nivea Stress Protect Desodorans. Dodatna zaštita čak i u stresnim situacijama. Štiti od znojenja uzrokovanog stresom i neprijatnih mirisa. Savladaj svaki stres uz novi Nivea Stress Protect. Look, lunch is over, so this is over. Whoa, is this a breakup? Is this a breakup? Don't make this any harder. Well, I'm not leaving. Raskrstite sa ostacima hrane. Za čiste i zdrave zube. Jedi, pi, žvači. Orbit. Predstavljamo vam novi Chevrolet Spark koji odiše elegancijom. Automobil koji se savršeno uklapa u vaš život. Novi Spark uz odlične promotivne uslove. Chevrolet. Sonny, you smiled at me and really eased the pain. Now the dark days are done and the bright days are here. Sonny, one so true, I love you. Sonny, Rafaelo, lagan kao ukus leta. Ponekad uspevate i da nadvladate glavobolju, ali ima i momenata kada jednostavno više nemate kuda. Panadol Extra sadrži poseban sastojak koji ga čini 37% jačim od običnog paracetamola. Panadol Extra, protiv bola poput migrene. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavjetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Predstavljamo vam proteze za pse. Rešenje za 4 od 5 pasa koji pate od bolesti zuba i desni uzrokovanih zubnim kamencem. Mora da se šalite. Bolje mi dajte Pedigree Dentastix, koji pomaže u smanjenju nastanka zubnog kamenca čak i do 80%. Pedigree Dentastix za zdrave zube. 65% ljudi misli da za kolače treba imati žicu. 89% ljudi obožava da proba filove. 7 od 8 ljudi pazi na liniju kada seče kolače.
Umešajte se i vi u ovu slastistiku. Dijamant margarin. U sve se meša. Od petka do nedelje, Merix 9 kg, 959,99. Maxi. Imamo nažalost još samo 3,5 minuta i tri kratka pitanja. Vesna, kakvi su rezultati ovoga što vi radite sa muževima, sa psihoterapijom, sa muževima koji su bili nasilnici? Jel to pomaže ili ne pomaže? Rad sa nasilnicima. Ja sam predno 3 godine radila na priručniku rad sa nasilnicima koje rađe preko Udruženja prekršajnih sudova, a prošle godine je u Centru za socijalni rad rađen taj pilot projekat koji se odnosi na rad sa nasilnicima. Ti rezultati su uvek dobri, iz prostog razloga što mi kad su nasilnici u pitanju, pošto je to se smatra uglavnom naučeno ponašanje, znači nešto što neko vuče iz svoje primarne porodice, on najčešće možda i ne zna da to što radi nije dobro. Prosto negde gde je neko gledao kako mu otac tuče majku, deda, babu, ne znam, stric, strinu i tako dalje, on se ponaša na isti način. Znači on kopira to ponašanje, on je isti takav prema svojoj ženi, čak i kada dođe do razvoda, on se ponovo ženi potpuno isti prema sledećoj supruzi. Mi imamo pitanje za ženu koja dođe kod nas i ja kad recimo pitam je li on bio ženjenjesta, kakav je bio prema prošle ženi, pa ona je prema prethodnoj ženi, pa znate, ona je bila loša, pa je on tuko. To je ono što... Žene puno razumevanja, da. Naravno, što je on tuku drugu ženu, da. Mi uvek prihvatamo ono što želimo da čujemo. Prema tome, to je ta priča. Naravno, oni su po defaultu takvi zato što su oni to gledali. I njih treba faktički naučiti neče drugo. Ali te terapije pomažu. Te terapije pomažu. Terapije pomažu i uvek terapije pomažu. To moramo da znamo. Zato sam ja inače mislim i slažem se apsolutno sa svima ovo što je prethodno rečeno da treba pokloniti posebnu pažnju preventivi, ali insistiram i na sadašnjem vremenu da se uradi nešto što je hitno. Doktore... Takozvani intervenciju u krizama. Tačno, u krizni situacija. Sad povodom ovoga, od Velike Ivanče bilo je ono da li je moguće otkriti taj gen zla, ovaj lanca koji je pobio 26 ljudi u Americi, radi se sada analiza njegove DNK, to se gleda da li je, šta je, kako je i tako dalje. Da li je to postoji ili ne postoji? No, pazite, možemo govoriti ono što je dosad nauka potvrdila, postoji neki potencijal za agresivno reagovanje, odnosno potencijal da čovjek na provocirajuću situaciju reaguje porastom emocionalne tenzije i agresivnom reakcijom. Znači, to je takozvana latentna agresivnost koja ne mora da se ispolji, ona se nalazi u temperamentu, nasleđuje se boga mi sa visokom dominacijom i može i već se stabilizuje oko 4. godine. To mnogi ljudi ne znaju, to je crta ličnosti. Da, u ranom formativnom periodu. Tako je. E sad, da li će to da dođe do izražaja, naravno zavisi mnogo koliko okolnosti pritiskaju na dugme i koliko osoba je učena da reaguje drugačije. Znači, to je ono što kaže Vesna, da taj proces vaspitanja značajno utiče na onaj deo manifestne agresivnosti koji je u karakteru i koji vrši kontrolu i inhibiciju tih agresivnih impulsa. Zato ima smisla ova naša priča. Inače, da postoji gen zla, mi bi se ovde bavili ničim. Bebo, u ovom slučaju Velike Ivanče strašno se naglašavalo to da je možda Ljubiša Bogdanović duševni bolesnik, a onda su psihijatri ukazivali na jednu drugu okolnost, a to je da je od 100 ubica jedan stvari duševni bolesnik. Dakle, onda bi ispalo da ljudi nemaju razloga, da imaju taj otklon prema duševnim bolesnicima, dakle i da nemaju tu vrstu straha koja postoji očigledno. Znate šta, taj 1% to je statistički artefakt. Taj statistički artefakt je proizašao iz fakta da se ne veštače, kolega Milić to zna, da se ne veštače psihijatrijski i psihološki svi ljudi koji su obavili neki violentan čin, a kao što znamo ubistvo je najviolentniji, najstrašniji zločin, čin ekstremnog nasilja.
Dakle, ja opet apelujem na državu i zakonodavce da kao u uređenijim zemljama da se sva ubistva veštače. Ja sam imala prilike u Nišu da sretnem čoveka koji je ubio 2 svoje male dece i ono koji je bio akutna šizofrenija, a nije psihijatrijski veštačen. Dakle, nije na mestu gde bi mogao da se leči, nego mirno izdržava svoju kaznu u Nišu. I onda će moći da se vrati u život takođe mirno. Jednog dana, naravno. Da, i da ponovi taj zločin. Ok. U ovom glasanju koje ste... Super nam je poruka i da ponovi zločin. Nije, poruka za kraj je upravo ovo što je recimo na neki način iznenađujuće. Dakle, vi koji ste se javili SMS-ovima, 93% vas smatra da nije sramota otići kod psihijatra i potražiti pomoć. I, dakle, to je nešto što je apsolutno neverovatan rezultat, jer te neka istraživanja ranije su pokazivala da 77% naše populacije uopšte ne pada na pamet da ide kod psihijatra. Dragane, niste dobro projektovali uzorak. Vi imate uzorak obrazovanja i stanovništva kome nije. Ne, nije ovo pravi uzorak. To je korelisano s obrazovanjem. Najneobrazovaniji smatraju da je to najveća sramota. Vidimo se naredne nedelje.